Odlično izgledate s obzirom na dešavanja, ali i završilo se sve. Pa da vam kažem, posle tretmana šminke, frizera i svega izgledam da. Jako sam potrešena. Hvala Bogu, Andreju se ništa nije strašno desilo, šta je moglo da bude. Ja inače nisam neko ko odmah iznosi sve u medije i ko maše sa tim, samo hoću da kažem da ovo sve radim zbog druge dece, čiji roditelji nisu javne ličnosti i koji možda nemaju priliku da se tako obrate, na taj način obrate. Ovo sve radim zbog toga što je moje dete prošlo na kraju još i dobro. Znači, tek je noće stiglo, on će te neke traume, znači, na neki način imati, mi ćemo se potruditi da ne budu velike. Znači, tega je u tom trenutku je bio adrenalin. Tek kad je došao kući, njemu su počeli filmovi da se vraćaju nakon policije, nakon svega, znači sve što je prošlo. Počeli su filmovi da mu se vraćaju, onda se noće zbudio, skakao, sanjao, preživljavao i tako. Jutro se već boji da ide sam, Taška je otišao da ga vozi i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je ipak dete. On je pre 15 dana napunio 15 godina, znači. Što hoću da kažem, sve ovo radim kao apel da se u našoj državi i u okolnim državama, to se isto dešava i u Bosni, to se isto dešava i u Makedoniji, da se na neki način, evo, znači, prijatelji non stop zovu i žao mi je što ne mogu da stignem svima da se javim, kažem, on je uspeo da pobegne, najbolje je, šta je on mogao, nije mogao on sam kao dete da se suprotstavi, da li je bilo trojica ili četvorica, ni on sam u toj panici nije registrovao, jer ih je bilo više, tražili su mu novac, krenuli su da mu prete da imaju nož, da li su krenuli da izvede on dete, to je, mislim, to je panika, on nije naravno ni sačekao da vidi bilo kako, nije video nikakvo oružje, preleteo je preko ulice, mogao je da ga udari auto, mogao je da ga zgazi tramvaj, moglo je svašta nešto da se desi. Ovo je samo apel da se povede malo više računa i policija i država i sve, verujem da hoće, jer znam koliko su posvećeni rešavanju svih problema. Ovo je samo apel da se na tim ključnim mestima pojača neka kontrola, policijska kontrola, jer znamo da ih ima kod onog parka dole, kod Beograda na vodi, kod fakulteta. Znamo da ih ima ispod mosta, konkretno to se Andreju desilo ispod mosta. Znači, na tim nekim ključnim mestima pojačite kontrolu, upravo jer tu svakodnevno prolaze i deca, i žene, i trudnice, i starije gospođe, i manja deca, i sve ovo što radim, ovo radim samo, moje dete je prošlo, to je završeno. Ali šta će biti sa drugom decom? Sa drugim, da kažemo, ženama, mladim devojkama koje nisu u stanju da se suprotstave, koje nisu u stanju možda da pobegnu i svakodnevno se neke gluposti dešavaju. Eto, samo sam to htjela da kažem. Milena mi je rekao da je pomogao da se čak i napadači, odnosno mi izdeći. Jeste, Mili je pomogao i skoro sve moje kolege iz žirija su jako bile sinoć zabrinute i zvali, ja sam sa Cecom konkretno bila u auto, pa je Ceca celu ovu frku i digla, ja bi možda to i prećutala, ali ona nije htjela da prećuti, što je apsolutno zavu. Marija, Snežana, Saša Popović, Suzana me jutro zvala, Ana, Mili je baš onako dosta posvećen tome i Đorđe je, ono, malo te ne hteo da ide da ih traži ispod mosta suprot. Da, mislim, nije problem možda da ode i moj suprot, ali nije problem da mi idemo sada da jurimo njih, prebit će oni jednog ili, ali ne propagiram nasilje, ne želim nasilje. Ne želim nikog da bije, nikog da napada. Dajmo ljudi da živimo normalno, da u svom gradu i u svojoj državi šetamo slobodno. I ne želim da nikog ide, niti da premlati, niti da bije, niti da traži, da se, mislim, to je glupost. Da li su uhvaćeni napadači? Ste vi videli njihova lica? Kako ja mogu da ih vidim? U policiji? Mislim, ja ne mogu da vidim, ja sam bila na snimanju. Koliko je i Andrej uspeo da pomognu svemu tome, ne znam, mislim, to je dete, panika je to. Koje su mere koje ćete vi preduzeti sada za Andreja? Pa mislim, koje su mere? Dete mora da nastavi da živi normalno. Da živi normalno kao i sva druga deca. Koje su mere? To okružuje svakodnevno, možda i sad dok ja s vama pričam, nekom detetu se nešto tako dešava. Ili nekoj ženi, devojci, evo. Tako je. Znači, ono što mogu da kažem da je sve u Božjim rukama, da molimo Boga da bude kako... Mislim, uvek se desi kako je suđeno. Tako da će i ovo biti kako je suđeno. Molim Boga da sačuva i moju i tuđu decu. Tako da, eto, šta drugo da vam kažem, može samo policija da da sve od sebe i verujem čvrsto da hoće, jer znam koliko su ažurni i koliko se trude i koliko su posvećeni. Ovo je samo apel za sve njih,
da malo na tim ključnim mestima pojačaju kontrolu. Eto, mislim da je to jedan prvi i osnovni vid neke zaštite, ovaj što možemo svi da uradimo. Sad nije problem šta ja sad mogu mom detetu da nešto priuštim, ali kako će neko drugi. Ja želim da budu zaštićeni svi i želim da moje dete živi kao i svako dete iz njegove generacije. Tako da, ovaj, ajmo svi da se ponašamo normalno, da svi nešto dobro uradimo. Da bi svako dao svoj doprinos, makar malo, ono sve bi tamo E sad, da li ćete moći mirno da spavate posle ovoga, da li ćete razmišljati stalno da li je ono opasnosti? Znate šta, nije se sad, Bogu hvala, ništa desilo strašno, ali kad pomislimo šta je moglo da se desi i šta se svakodnevno dešava nekom na ulici dok mi spavamo mirno, mislim niko ne spava mirno. Eto, upravo to. Šta se, dakle, se nije desilo mom detetu, nego nekom komšićku, kao, hu, ja sam prošla dobro. Pa ne valja nikom da se desi. Znači, niko ne spava vjerno. Opet ponavljam, samo trebamo da svi malo učestvujemo i da rešimo. Tako je.